Mladi, na primjer, ne znaju da oni mogu, ako imaju super ideju, da mogu da povuku jako lepe financije, ako im se odobri takva vrsta projekta, da mogu da onda razvijaju neke svoje programe, da mogu da okupljaju druge mlade, da prave događaje, da putuju. Meni je uvek savet mladima da dogod studiraju, da mora izlaziti iz tih okvira iz svojih studija. Nije dovoljno samo da si tu i držiš se toga, polažeš ispite i to je to, nego moraš prosto da ideš dalje, da imaš tu neku širinu, da čitaš puno i da putuješ puno. Putovanja su dobra, pogotovo te razmene studenta, postoji more mogućnosti. Na koji način? I srednjoškolaca, pretpostavljam. Isto, i srednjoškolci i studenti mogu bukvalno da se kroz to kretanje jako puno mogu da pokupi i da nauče. Naravno, tu ću upoznati ljude, napraviti neku svoju mrežu ljudi za neke buduće stepenice i to ih može voditi dalje. I nakon studija i kroz nauku je sve to put da bi se nešto novo uradilo, ali definitivno kroz putovanja i te interakcije uvek će biti nekako ispred, zato što generalno mi imamo toliko razvijene zemlje u Evropskoj uniji koji su zaista ispred nas, a naši mladi to mogu da nauče i da donesu upravo nama nazad u našu zemlju, da se na isti način i mi ponašamo, da pokupimo neke dobre obrazce, neke dobre stvari i da mi primenjujemo. Razumem.